komore funkcionišu. Mislim da to, mi imamo jedinstven sistem u svetu gde regionalne komore praktično funkcionišu paralelno sa nacionalnom komorom. Dakle, nacionalna komora niti je prisutna na terenu, niti su regionalne komore dovoljno jake da budu same po sebi mehanizam preko koga privreda može da zastupa svoje interese. Dakle, imamo jedan trenutno, ja mislim, neodrživ sistem. Mi smo počeli da se bavimo reorganizacijom komorskog sistema negde u avgustu-septembru prošle godine, formirajući radni tim u okviru Privredne komore Srbije, u kome učestvuju dakle, predstavnici Privredne komore Srbije, predstavnici regionalnih privrednih komora, kao i naši partneri sa kojima radimo ovaj proces, a to je Privredna komora Austrije, Nemačke privredne komore i Nemačko društvo za tehničku saradnju, GIZ. Dakle, proces je tada započet, rekli smo da ćemo u okviru tog procesa prvo analizirati situaciju, da ćemo napraviti pod radne grupe sa određenim tematskim oblastima koje su za nas važne, to smo i uradili, i članovi tih podgrupa su dostavili svoje materijale. Sa tim materijalima smo, naravno, konsultovali i naše partnere iz Privredne komore Austrije i Privredne komore Nemačke, kao GIZ-a, i od tih materijala, od tih predloga u okviru radne grupe izradili mapu puta za modernizaciju komorskog sistema, i to je ono o čemu ćemo danas na sastanku, dakle, svih predstavnika regionalnih privrednih komora u Srbiji i razgovarati. Mapa puta je nešto što je jedan dokument praktično koji u sebi sadrži nekih 75 strana aktivnosti sa jasnim ciljevima, sa jasnim vremenskim okvirima, sa jasnim nadležnostima, dakle, ko je zašto odgovoran, na aktivnosti koje su nam neophodne da uradimo kako bi modernizovali ceo sistem. I to je, dakle, dokument koji želimo danas, o kojem želimo danas da razgovaramo. On nije, naravno, zatvoren, niti je nešto što je zacementirano, već je proizvod i nastao je u dijalogu sa regionalnim privrednim komorama, a naravno nastavit ćemo danas da razgovaramo o tome i nadam se već krenuti u realizaciju pojedinih tačaka. To smo se najavili još prošle godine, a ja sam, dakle, kad sam stupio na novu dužnost kao predsednik Privredne komore, rekao da ćemo ovaj dokument izraditi što je pre moguće. Dokument je tu i sad je ono na nama da dalje razgovaramo o tome i da se dogovorimo. I mi želimo kroz jedan novi vid saradnje, kroz jedan novi način komunikacije između nacionalne privredne komore, dakle, Privredne komore Srbije i regionalne privredne komore, da pokušamo da ostvarimo neke ciljeve, dakle, da idemo ka tim strateškim našim zadacima koje smo sebi odredili, a to je zastupanje interesa privrede, pre svega definisanje novih usluga i sprovođenje javnih ovlašćenja i veliki rad na obrazovanju. To su neke tri stuba o kojima mi govorimo i o kojima želimo zajedno sa regionalnim privrednim komorama da postignemo konsenzus po tim pitanjima, po pitanjima ovih aktivnosti i da krenemo u njihovu realizaciju, jer, kao što sam na početku pomenuo, sistem trenutno koji imamo nije jednostavno na duži rok održiv i ne može sam po sebi da bude dobar servis za našu privredu, a ono što je privredi sada zaista potrebno jeste podrška, pre svega podrška u njenoj internacionalizaciji, dakle, podrška izvozno orijentisanoj privredi. Mi možemo da očekujemo rast i možemo da očekujemo rast privredne dinamike samo kroz izvozno orijentisana preduzeća. Naravno, postoji veliki broj i mikro, i malih, i srednjih preduzeća koje čak i dobro rade i imaju jako dobre proizvode i mogu da izađu na tržišta, ali im treba podrška. Predsednika Privredne komore Srbije, gospodina Marka Čanića.